nezgode, baš ovako vaši vršnjaci došli su u agenciju, Treća Beogradska gimnazija i pripada 2001. godine, recimo u Srbiji, 290 mladih poginulo u saobraćajnim nezgodama. 2014. taj broj je 133, što za nekih 70% je smanjenje broja poginulih. Ove godine u Srbiji je broj poginulih veći nego prošle godine, ali smo uspeli kampanjama i nizom akcija da utičemo na mlade, pa nam je negde za 17% manje mladih poginulo, 15-16 manje nego ljudi ove godine, za prvi 10 meseci manje poginulo. Neke od aktivnosti jesu upravo ta vršnjačka edukacija o kojoj sam počeo da vam pričam. Dakle, došli su kod nas i pitali kako oni mogu da pomogu. Pripremili smo tim od nekih 20 vršnjačkih edukatora, pripremili za njih prezentaciju i onda su oni obilazili beogradske škole i svojim vršnjacima pričali na temu. Moje ime je Slaviša Savić, dolazim iz Šapca, trenutno imam 40 godina i već 23 godine sam u invalidskim kolicima. U invalidskim kolicima sam zbog toga što sam imao saobraćajnu nezgodu. Moje kolege i ja iz Saveza paraplegičara sprovodimo jedan projekat koji simbolično nosi naziv Još uvek vozim, zato što smo, kao većina nas, su vozači koji su svojim neodgovornim ponašanjem doživali saobraćajne nezgode i dalje vozimo, ali vozimo invalidska kolica. Kao većina mladih u to davno, vreme 93. kada sam ja bio srednjoškolac, inženjer nije se ostvarjao iz nastavka priče, kako će ti izvučati. Želeo sam sve, istog momenta, želeo sam sada, nisam želeo da čekam sledeće jutro, sledeće proleće kada ću napuniti 18 godina. To vreme, sa 18 godina, tek se moglo polagati vozački ispit. Želeo sam da izlazim. Bio sam pun želje za dokazivanjem, iako realno nije bilo potrebe. Moja porodica imala je nov automobil i tada u mom društvu niko nije imao bolji automobil. Tako da, ta želja za dokazivanjem i za utrkivanjem nije bila potrebna. To tada nisam znao. Bio sam prilično buntovan. Ne samo prema profesorima koji su, da kažem, tu moju budovnost na neki način držali u školi, prema roditeljima, prema prijateljima, prema svim dobronamernim ljudima iz Mušu Šilka koji su primetili tu moju strast za škripom guma, za brujenjem motora, za velikom brzinom. Upozoravali su me? Ne. Nisam ih slušao. I dan danas sećam se reči od te večeri kada sam pošao i sađem, koji mi otac rekao, nemoj ići, nemaš dozvolu. Istina, ja nisam imao vozačku dozvolu. Ali ta rečenica nije se odnosila na tu vozačku dozvolu, taj komad papira ili već sad plastike, nego na to da je tata ipak želeo na fini način da svom sinu prvencu kaže ok, nemoj izlaziti večeras. Dragi moji, ja sam ipak te večeri otišao. Ono što me interesuje, da čujem od vas, da li ste vozili ili neko vozi bez vozačke dozvole? Slobodno odgovorite. Ja sam vozio. Ima, pa ovako. Cure? Da. Da, cure su sa vjezikom.